Ćao ljudi i dobrodošli na moj novi live stream. Znači, da vidimo šta ovde ima. Ja se izvinjam, ću malo smanjim. Što mi je mnogo glasno, nemam pojma, nije ni bitno. Ok. Znači, imamo još malo do kraja, ali imamo mnogo dana, što je realno super. Ovo bih volela da je neki drugi skin, znači, rekla sam moje grozan, ali dobro. LM, da vidimo šta ovde imamo. Island... Koji je baš ovo nivo, ovo je nešto novo isto, znači ja više ne mogu da povatam ljudi, znači napravili su 1000 nivoa. Anything is possible. Dobro. Ovo je neki misteriozni mod, ljudi moji, znači ovo je neki misteriozni mod koji ćemo morati da igramo. Ovde je znači isto, ovo je block dash buđavi, tako da to je malo unlucky. A što ovde ne piše, tačno ima mesta kao jedno pored drugog, razumete? Nego ovako, bez veze, ali dobro, ne veze. Vidimo da li imamo nešto u shopu. Imamo free spinoj, to je okej, special wheel beast. Up, ovdje se dobiju skinovi, ovo nije toliko loše, dobro. Zatim, nema ništa, jel ima tamo možda neki poklončić, znate da dele sada kao u oči ovih Halloweenova i gluposti. Koliko vidim, nema. Ali, uvek vas podsjećam, morate da koristite kod MarkoKC. Znači, kliknete na enter kod. Kliknete, to jest ukucate MarkoKC, support, ok, i tek onda kupujete gemove, tokene, gluposti i tako dalje. I ponovo vas podsjećam da ako ste u mogućnosti da pošaljete poruku sa tekstom 274 na broj 3030 kako bismo pomogli Pavlu da skupi što pre novac za lečenje. Znači, ljudi, hvala vam puno koji to uradite. Ako ne, proširujte barem priču da bi Pavle što pre skupio novac. Znači, hvala vam još jednom puno. Kaže kao... Lavaland, dobro, ovo je klasičan nivo. Ja sam očekivala nešto stvarno neočekivano. Kako je dobro ovaj banana skin, what, hoću ovaj skin. Oh my god. Sad ja se bučnete lagano, o! Oh my god! Šta je ovo ludilo, ljudi moji? A ne guraj se! Ovo jeste bilo neočekivano, dobro, nisam videla ove bombe. U stvari su to uopšte bile bombe iz nivoa, ili je neko bacao oni novi emoji, ne mogu da provalim, najiskrenije. Mada lete ove kao pirane, tako da... Ok, šta je ovo? Aha, dobro. Ne. Ne, ovo je onaj najnoviji nivo. O, bože. A, ima gravitaciju? Ali će da radi ovo, a? Naravno da neće, meni će da... A daj, vidi ovo! A daj, posljednja sam... Oh my god. A sad mi nema ni mnogo smisla da idem. Mogu li ovdje da uletim nekako, molim vas? Dobro, nije loše. Dobro, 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 dobro. Ču li proći, ja ljudi, molim vas. Gde sada? Aha. Ne! Dobro, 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 molim te! Ok, ja bi preišla okolo, verujte mi ljudi, nekad je bolje ići peške. Ok. Oh my god, šta je ovo? Ovaj nivo sam igrala možda 4 puta u životu, konujem se. Mada mislim da nije ni 4, da je bukvalno još manje. Iha, je moguće? A ne, nisam prva, dobro. Buć. Druga, dobro je. Obzirom koja sam smota, to je s obzirom da ne znam baš ovaj nivo, ovo realno nije loše. Ja sam prezadovoljena, ne znam za vas, znači ljudi, ja sam se jako uplašila kad sam videla ovaj nivo, jer znam da ga ne, mislim kao, ne znam neke fore i fazone, jer kažem vam opet, znači ovo je nivo koji, bukvalno sam igrala možda 3 puta u životu. Koji je prvi? Možda je ovaj, evo ga Branković, uleću cilj, baš mu je dobar skin, iskreno, baš mi se sviđa. Što je tako uradio? Mogao je da ostane onako da leti kao što... Kao neki anđe onako u filmu. Bukvalno. Nema je za koga šiša.
A mi njega treba da pobedimo, znači to je poenta. Opet ovaj nivovat. Okej. Okay. To je malo čudno. Dobili smo dva puta isti nivo. Što je stvarno neočekivano. As... Joj, to se ja pravim pametno! Ljudi, tek smo počeli, ja sam se iznervirala, znači žao mi je. Ali, realno, ne znam što drugo da vam kažem. Šta je ovo? Je li ovo neki novi special? Ili? Šta je ovo, ljudi, ja moram da vidim šta je ovo. Je li ovo možda neki... Nije mode, sigurno. Mislim, kao u kontekstu... Moramo da vidimo sad da koji su svi koje nemamo. Ali je to taunt možda, ali ja ne znam koja je to tačno, šta je razlika, razumete? A ovo je kao neka animacija, ne, ja sam mislila da je to neki ovog tipa. Razumete, ali nije. Znači, ali, imat ćemo ovaj, a ovaj je možda, ja ne razumijem i dalje ovaj... Ovaj novi, zato što ga nemam, jedno mi je čudno. Znači, možda je to kao kad su ljudi oko vas, da ih vi onako kao rasprsnete. Ne znam, vidjet ćemo, nije bitno. E, imam vodu, voda je tu. Malo je ladna, ali dobro, ja sam tek sad došla, ja sam došla peške. Jer kao trudim se da se bar malo fizički aktiviram, pošto kao što vidite, to mi nije baš jača strana, ali nema veze. Znači, bitno je, nisam videla, je li ovo običan nivo? Ja nekad ubaca kao one brze, one sa gravitacijom, neka tako ludilo. Znala sam da nema poente, da... Kakav pavija, niste vidjeli vi ovo, ljudi moji? Nemoj da mi udariš. Ok. Dobro. Morat ćemo opet, nažalost. Bra, zašto ovo nije baš bilo uspjelo? Hoću da budem prva. Mislim da jesam prva. Realno, ne moram da uđem u cilj prva, to mi nije bitno. Znači, bitno mi je samo... da ja znam da sam ja prva od svih ovih igrača. Definitivno nisam htjela tako da uđem u cilj, ali istrolovala sam, tako da šta da radimo. Znači, sorry ljudi, kao što čujete. Oj, evo sam i dalje prehlađena, ne mogu više, pijem čajeve svaki dan. Znači, ne znam šta da radim, ali... Muči me neki mali šlajm. Oh my god, ovo je ovoj preslatki što ima ove. Bubamarice, znači realno bubamarice su možda i najslađe bube. A realno, koje bube su slađe od bubamare? Bukvalno nijedna. Naravno da ću ja da uprskam, ne daj Bože da ne uprskam. Dobra je. Kao nisam baš prva, ali... Vidi, ja ga još bacila, lol. Nice. Nije ni bitno, ovdje sam malo istrolovala. Pogledajte kakav skinić, ljudi moji! Prođi, jako su slatke bubamarice, realno. Znači, baš dobro fora koju su smislili za skin. Znači, oduševljena sam bukvalno. Pogledajte kako lete, oh my god! Znači, predobro. Ja za sada ovdje nisam vidjela nikakve specijalne nivoe, tako da nisam sigurna šta je ovdje toliko specijalno u ovom challenge-u, najiskrenije. Ali kao igrat ćemo jer dobijamo ove neke, tako da kao okej. Ovo je zapravo bilo nice. Idemo ovdje. Hajde! Gde ode ovo? Što sam ja ovo radila? Meni je ovo još dalje, bukvalo, znači... Oh my god, ne...
nije dobro, ljudi, ovo nikako nije dobro. Vidi ga! Đubre jedno preskočio je. Znate šta sam mogu da radim, da se slikam. Gde ode ovaj pavijan? Molim te! Yes! Yes! Mislim, okej, realno on bi pobedio da je imao emoji, ali žao mi je. Žao mi je, ljudi, znači mora da igram malo bolje, što da vam kažem. Tako da, ovo je prvi vin, ne znam koliko vinova imamo, nemam pojma. Preko 700, to znam. Prvo da uzmem ovo. Znači, ovo je mučene bundeve. 706, pa dobro, nije loše, realno. Jel imamo da otvaramo bundeve? Mislim da ne, bra. Ne mogu više da igram ove bundeve. Znači, toliko je teško postalo skupiti skinove, da ja ne znam zašto. Ja ne stala telefon da mi se puni. Oh my god. Znači, sad kad je ovako hladnije vreme, brže mi se prazni telefon. Ali kao, gledala sam vremensku prognozu, nešto se jako čudno dešava. Znači, kao, u petak je 28 stepeni, to je prognoza. Bra. Kraj oktobra, ljudi. Treba da počne praznična atmosfera. Znači, mi ćemo imati 28 stepeni. Mislim, kao, nije kao da se žalim, bit će malo cool za promenu, ali vi znate da sam ja nekako više voli hladnije vreme. Znači, i meni ovo ovako, kad je malo hladnije, toliko odgovara, ljudi, kune vam se, znači, obožavam hladno vreme. Tako da ne znam šta da vam kažem, osim da mora se selim negde u neku ledaru, bukvalno, znači ovo ne vredi više. Vidi ovo, još ja propadnem kroz teksture, ovo baš nije fair. Dobro. Ja sam htjela da budem prva. Ne. Pavijan jedan umelo, ja sam prva. Okej, dešava se i ovo. Ali da... Dobro, ovdje će svi da prođe jer je ovo vrlo lagan nivo. Osim ovog pavijana koji troluje, ali da. To je to, bum. Ode ovaj. I ovaj. Jo, gledajte ovaj grozan skin, bljak, znači šta je ovo? I zašto sam ja uvek ovde? Ja sam uvek, znači, zapravo ovde ovako, kao kod mojeg facecama. Ali nema veze, dobro, bube znate da ne volim, ali bar nije finale, tako da okej, I guess. Ne. Hoću da se popnem na ovo. Bežite pavijani jedni. Oh my god. Ali ja sam bila skočila ovo. Ne, ne, ne. Ok, još od četvora, molim vas, to sam ja htjela da uradim. Ćeš platiti za to. Neće baš, ne, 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 uslao sam u čursokak, oh my god. Nema toga. Ovo je bacit u emoji da bi se zglečilo. Evo, ovdje i ja na kraju. Ali malo kasnije, tako da to je cool. Opet ovaj nivo, šta je s ovim nivom? Nismo ga imali 100 godina i sad ga imamo svaku rundu. Ne razumem. Znači, molim vas da mi objasnite šta se dešava zapravo ovde. Bra, ja ću ovde da padnem. Buć. Ovo je znak kako igra, a? Prešto i ovaj ima special emoji, samo da znate. Ljudi, ja ne mogu... Znači, a što sam gledala iz tog Google-a? Ja sam pavijan, kunem vam se. Šta se dešava sa mnom? Nemam pojma, ali nešto čudno se dešava. Znači, moram upaliti malo grejanje. Što reče, pali grejanje, bukvalno ću u petak upaliti hlađanje, kao... To je kao sutra, zapravo, da ja sam ogovorim petak, ne znam niko je dan. Oh my god, da, ali, znači, nije mi jasno zašto će bude toliko toplo. Meni bi bilo super, na primjer, da je u toku dana 23, sada, za ovo vreme, i kao, to je to, razumete, ali koliko vidim, posle toga se polako spušta temperatura,
Znači već u subotu 24, pa 23, pa 19. Mislim, to je cool, bar meni, ja vam kažem, ja volim hladno vreme. Ja ne znam, ja što sam starija, to više volim hladno vreme. I nekako sve teže podnosim vrućine. Znači, bukvalno sam kao neki penzioner, što samo se žale, mali ljudi, žao mi je. Znači, stvarno mi je teško. Teško je, što bi rekli. Oh my god, ne. A šta da radim? Ću li prestati? Vidi ovo. Ne vredi, ljudi, idem na onima i stari put i to je to. Vidi ovo. Joj, je. Ja sam kao prva, bukvalno nisam prva. Vidi ga. Hoćeš, hoćeš. Hoćeš malo sutra. Našli ćemo sad, a? Probala sam makar. A šta će sada, jeli Miki? Ne vidiš me, ne vidiš me. A, umalo, oh my god. Hoćeš, hoćeš. A, gdje je dole, aj za, pa me sad. Juri, nema juranja. A gde su ljudi? Nešto im... Ovde uglavnom se svi nešto zbune. Znači ljudi, idete na ovu prazninu i onda se ona popne i onda idete na ovu prazninu. Malo sačekate ako se baš tek spustilo. I to je to. Vidim da mnogi ljudi muče mogu svojim nivom. A meni je bukvalo paralak, kune vam se. Meni su teži ovi rolovi nego to. Jel' ovo finala beše, ne? Bre. Jel' ovo s laserima? Nisam ni pročitala, oh my god, nešto se zamislila, sorry ljudi. Gdje je bre ovaj? To je taj. To je taj što se vrti tako. Bre. Ok. To je to, prošli smo već. Ok. Molim vas, gde je Hot Wheels i dalje pitam, bro, bacali su ove neke nove buđave nivoje, znači ljudi, ali ajde da su oni izbacili neke prastare nivoje, oni su bukvalno izbacili nivo koji je ono svim omiljeni. Ne znam, možda su imali neku sradnju koja je istekla, otko znam ljudi, ali ja sam bukvalno u žalosti. Bro. I da ja sam sad ispala. Nikad nisam išla ovde, nisam znala da ovaj valjak uopšte postoji, what? Punavam se. A ovo je finale, a pa ja sam izgubila, ja trolujem, nisam videla, okej. Mislim, znate u kom jedinom slučaju možda nisam izgubila? Ako tipa uhvatim ona i tamo, znate na što mislim. To ću vam pokažem. Ovaj, znači to je ovaj, ako ja sad zapamtim naravno koji je taj. Ne! Molim te! Oh, uhvatila sam ga ljudi na kraju, what? Yes, pobedila sam zapravo. Uf, ovo je bilo znači toliko čudan nivo, zato što bukvalno, ne znam, kao, samo je bilo čudno. Mislim da ću totalno da izgubim, ali sam zapravo pobedila, tako da, da. Ok, dobili smo nešto, 10 tokena, dobro, tokene imamo na pregršt, tako da nam to ne treba. Ali, znate što bismo mogli da igramo, realno, mogli bismo da igramo ovo. Ovo je zapravo dobro, imamo tiket, možemo da osvojimo neke ove gemove, što je super, gemovi nam uvek trebaju. Tako da, idemo. Samo da sačekam igrače, ovde ne znam zašto je ovde ovakav lobby, kao da vidimo igrače, ali što god, kao nije kao da je bitno. Tako da, ja, ovde će ljudi da se znoje jako, tako da ću morati i ja. Ba-dum-ba-bum.
se nam da ću da uspem. Kako su dobri ovi kockasti skinovi, znači baš su fora. Ja beba velika, ni nju nemam. Šeta, baš volim te skin. Više igrača na jedno mesto i onda to ne valja. Oh my god, neko me udario nevidljivosti. Oh my god, šta ljudi svi bacaju neke motove. Znači neko se pravi pavijan. Begaj tamo. Ne, ne bi ja da se igram. Molim da se još neko ispadne, please. Dobre. Prvi nivo je pređen, tako da nisam baš totalni loser, razumete. Znači sad ću već u ovaj da dobijem 10 gemova. Al tako? Nagrade su 10, 20 i 50. Znači 10, znači 50 se dobije ako si prvi. 20 se dobije ako si u finalu i 10 se dobije ako si ovde. Takođe, ove zastavice dugo nismo imali, fudbal dugo nismo imali. Znači, ljudi, ima toliko nivoa koje mi nismo jadni videli. Jako dugo i bukvalno, mislim, to nije fair. Aj. Ja volim da razbijam ove gluposti po centru. Ja sam samo to pokupila, ne razumem. I prošao je opet ovaj na kraju pavijan glupi. A što si mi razbio, to je moje! Begajte, ajde, nemoj skačem vam nad glavama, pavijani jedni. Bra. Dobre. Beš dole. Okej, ovo baš nije bilo pametno. Jedan još da ispadne, molim vas, ljudi, ajde. O, ne. Dobro, dobro, dobro. Dobre. Prošli smo, ljudi, u finale. To je već 20 gemova. Sorry, ljudi, ako ne pričam mnogo malo, onako fokusiram se, znojim se. Foreš se nešto, nisam spavala, sinoć, unlucky. Tako da moram sada, znači, da koristim ono svaku moždanu vijugu, bukvalno bih pobedila. Ali, ja mislim da ja to mogu da postignem. Tako da... Ja sad opet idu ovi prvi nivoji. Ali sad bar nije gužva, kao nema nas milion. Bra. Ko to baca? Možda ovaj Zevs kao bradati. Ovaj. Da. Znači njega se treba kloniti definitivno. Begajte. Svi su prošli, hvala Bogu. Fail. Ej, ovaj ne baca više one bum bum. Dobro. Oh my god, Uff!
Dobro je. Dobro, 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 dobro. Oh my god, šta je ovo? Kako? Baci me gore, baci me gore, baci me gore, baci me gore. Oh. Ne. Joj, bilo je tako dobro. Ne, tamo su počeli zanimljivi nivoji. A dobro, dobili smo 20, ali bro. I restartovao se ovaj pes. Što smo dobili? Jimmy tokene. Dobili smo 75 tokene. I možemo da dobijemo dva ova plava, a plavi su za... ovaj... meh. Iskreno, idemo da otvaramo ove spinove. Imamo koliko? Dva, pa dobro. To je cool. A, barem neko je tu utešnu nagradu, ako ništa. Tu smo dobili, nisam videla, pet, dobro, i... i šta još? Ovaj ili ovaj. Znate kad ćemo skupiti jedan i drugi? Nikad, bukvalno nemoguće. E, ljudi, zaboravila sam. Samo da stavim telefon na punjač i vraćam se brzo. Evo me, missions. Što smo dobili? Spin one wheels. U, da imamo i ovo, pa imamo za još... A ne, nemamo, u stvari, ne. Pali nam i još. E, imali smo nešto ovo kao i legendary block dash turnir. Ajde da odigramo još jedno, mislim, svakako mi se igra. Ha, malo je bez veze što ćemo da potrošimo sada opet ovo što smo zaradili, ali dobijemo kao nagradu od toga, što je realno cool. Razumete, tako da kao ajde. Oj, prvi, samo se molim Bogu da prođem, znači bar da dobijem 10, razumete, kao znači da prođem sledeći krug. Jer ovdje ljudi su stvarno nenormalni. Ja ću bukvalno se krijem u nevidljivosti. Samo da me niko ne dira, okej? Okay? Oh my god. Zato što... ooo, šta je? Pa fazno, ako budem preblizu ovome... i ako budem... ako me budu bacili, mogu možda da odem... Ma jok, idem da razbijam ljude, baš me briga. Možda me bacim na ove lasere pored, razumete? To je ono što vam kažem. Sorry, kapivarice, ovo nije bilo namenjeno tebi. Opet ti, sorry! Samo nije bilo namerno. Ništa, okej. Ništa nije od ovoga. Oh my god! Uviđenja bojica. Realno, ovo je genijalno bilo. O ne. Pore što ja sebe ne vidim bukvalno. To je najveći problem. Ne. Ne. Oh, what? Dobro. Neko je ispostoji sigurno, kao... znam sigurno da neko mora da ispadne, tako da, okej. Okay. Fiuh. Bukvalno, ovo je bilo jako teško, ljudi, ali dobro je za sada. Tako da, mislim, fora što mora brzo da se razmišlja, kad vam dođe tako neki oblik koji nikad u životu niste vidjeli, neki čudan, morate nekako mnogo brzo da skontate šta i kako. Vi dalje baci ove gluposti, ne mogu da veram, dakle vam više toga... stop it! Oh my god, znači pakao ljudi moji. K'o to baca uopšte? Ovaj pavijan. Što ima baš Mr. Beast skin ovu... kad uzove ovaj njegov avatar. Čekaj, ovo je što nevidljivo, a? Ovo je ga bacio! What? Predobro! A tela sam ja to. E, mogla sam sačuvan za ovo, ali valjda će oni da ispadnu, a molim vas ispadnite. Ne, ovaj mi razbio džubre jedno. Probala sam.
Ništa lično, sorry. Neko je bacio pare, what? Kad ovo može? Nemojte na mene da bacate ništa. Ću ja da vam bacim stealth. Osa, boga mi, sve sam ih razbila. E, sad kreće žurka. Doviđenja. A da, oni imaju ovu foru svojim. Dobre, preživjela bih svakako vrlo dobro. Vratili smo pare uložene i dobit ćemo za onaj kao daily i šta god, tako da to je cool. Idemo u finale. Znači, ja ne pričam o hrani, kao što ste mogli primetiti, već sam jela, tako da... Rekao da to je dobro, to je veoma, very, very good. Bra, šta rade ovi ljudi? A nisam probala sam, okej, ne vas. Neću da gubim. Prvo što je ova senka nekako mnogo slaba nekad, bukvalno katastrofa. Nemoj da mi bacate pare! A ja kao su alergična na pare. Samo u Stumble Guysu. Zato što vas pare zapravo pogodi i onda padnete. Yes, sve sam razbila, ti si mi pokvarila to! Bye bye. Možda može svojim emojijem da se... preskoči. Možda će opet. Dobro. Jedan je ispod, to je kao dobro, I guess. Spremna sam, ljudi, ali u isto vreme mislim da nisam. Oh, no. Ne! Trebala sam emoji da bacim, nisam razmišljala. Joj, mrzim kad izgubim ovako način, na neku glupost. A, dobro. Osvojili smo tiket, što je kao cool, iako je to za ovaj drugi, što je cash money. To je emoji? Emoji, što pričam ja. Nema veze, znate šta, ne mogu više da igram, boli me glava, bukvalno od ovoga, mnogo je teško. Dobili smo 10 i mislim da tih 10 nam je za sada dovoljno da otvorimo još jedan spinić. Tako da, mogli bismo i ove bundeve da skupimo da i za to otvorimo. Mada, igra mi se običan... Sorry. Sve jedno mi jer znam da ga neću skupiti, razumete, tako da... Kao ne radujem se, bukvalno znam da nikad neću skupiti to. E. Znači, ljudi, grlo mi se raspada. Bre. Bukvalno, znači što ja mislim da je najveći problem zapravo kod mene? Koliko god to zvučalo, možda naivno, ali ja mislim da meni smeta zagađenje u vazduhu. Ljudi, kunevam se. Znači, zato što ja kad sam bila na moru, to sam vam možda pričala, znači ja sam tamo spavala kao beba, nije mi bio zapušen nos, ništa. Čim sam došla u Beograd, ljudi, znači ja sam, pritom ja sam sletela avionom u Beogradu 10 uveče, došla odmah kući, i ovaj, legla na... Oh my god, ljudi! What?! Ljudi... Ja mislim da bi Bog pogledao danas. Nemoj da padnem sada, ovo mi je omiljeni nivo! A da što me zanima? A da, ne može se baci ovaj emoji, okej, probala sam da bacim... Elem, znači konačno Hot Wheels, ja sam mislila, majke mi ljudi, ja sam jedan period mislila da su oni izbacili taj nivo. Nećeš! Gledajte ga, manijak. Sad nemam bananu da bacim, htjela sam mahnila da bacim bananu. A ne, gurajte se pavijan, jedni pavijanski! Vidje, opravo me, promašila sam sad ovo. I nešto su mi... Nešto mi je čudno ovde, ali nema veze. Znači su mi nevidljivost.
trebala sam da probam nevidljivost, ne vez, nisam svetila. Elem, a što stala da vam kažem, da, znači ja sam sletela u 10 uveče, what? Gledajte ovo, what? Okej. Okay. Znači, sletela sam u 10 uveče avionom u Beograd. Legla sam oko 12 na spavanje. I ljudi, kunem vam se, znači, meni je već bio zapušen nos. Znači, to je do toga, nema do čega da bude. Razumete? Znači, ako mi vamo nije bio zapušen nos, vamo mi je zapušen nos. Znači, rešenje je vrlo prosto i jednostavno. Tako da, ja mislim da je to novi problem ljudima. Ja mislim, Beograd stvarno jeste zagađen. Vi, pogotovo kada odete iz Beograda i vratite se, tek onda osetite koliko grad zapravo smrdi. Mislim, ali stvarno smrdi. Tako da ja ne znam, ups, dobro, nisam videla ovo. Okay. Ja ne znam zbog čega, najiskrenije, razumijem se mnogo u to, pa ne bi da lupam gluposti. Neki kažu da je zbog previše automobila, neki kažu da je zbog ovoga, neki kažu da je zbog ovoga. Ali sve u svemu znam da je Beograd mnogo zagađen, znači bukvalno pakao od zagađenja. Tako da ne znam. To mi se jedino ne sviđa kod njega. Ovako grad kao grad je super, realno. Znači, minus zagađenje, bukvalno. Ne znam što ova pokušava ovde, što ja pokušavam ovde. Ovi ga gađa bananama, kakav pavijan. A ideš ti dole. Gorilo, gorilo. A što vi to radite, pavijani animali? Bro, ja ne znam kako ovo nije uspelo, ali okej. Ajde, eksplodiraj da mogu da se pomerim. Dobro. Zamalo, ok. Bra, one, znala sam. Joj, navukli su me na bombu, kako sam ja? Ja sam čurka, ljudi, kunaju vam se. Oh my god, šta sad igram? A ne mogu više da igram ove nivoje, znači ovdje nema ništa, anything is possible, bukvalno ništa nema novo. Ovo je ovaj. Idemo običan, ljudi, konačno smo dobili Hot Wheels, znači... Nisam mogla da verujem kad sam vidjela ljudi toliko dugo, nisam vidjela taj nivo da sam bukvalno ostala u šoku, kunem vam se. Tako da, ne znam što da vam kažem. Ne znam što se toliko retko sad dobija taj nivo, baš mi je žao, zato što... Kažem vam, mnogo volim taj nivo da igram i mnogo mi je drag i mnogo volim da vozim autiće. Tako da, šta da vam kažem, ljudi. Neka buba, činilo mi se da je proletala neka buba, kune vam se ljudi, oj. Znači, mrzim kad mi se desi takve gluposti, bukvalno je nešto, vidjeli ste da sam se bila okrenula. Bro, ne. Dobro, možda bude Hot Wheels opet, boli vas, Hot Wheels. Ljudi, meni je nešto ladno, ja ću morati malo pojedi nam ovde. Ja sam ne očeku čudna, znači, meni je na 26 stepeni već vruće. Na 20 stepeni mi je hladno. Nema smisla. Ali takva sam, kakva sam, šta da radim? Idemo skroz dole, ljudi, verujte mi. Idemo skroz dole. Idemo ovako da bušimo sve živo. Oh my god, super, super, da.
Ja sam misliću padnem, kao već sam spremila kec, ono da letim po mapi. Ali očigledno su ljudi brži od mene, tako da je to dobro za mene. Okej, ovaj nivo je, mislim, ovaj nivo je cool, ali imam mnogo spor na početku, razumete? Idemo na ovu ribu tamo, baš me briga. Dođite, pavijani. Koja će me gađa bananom, garant. Pavijan jedan. A vi ga, ovaj, otiš u stenu. What? On je stvarno čovjek puš u stenu. A ovaj kao ovde dole, buć. Šta kuđi moj vir? Mislim, ne bi baš da testiram. Gde su ovi? Ja sam htjela se vratim da jurim ljude. Bre. Ovo je osto gore živ na brodu. Okej, ima i toga. Jo, ljudi, kudno da se neka jeza me, znači nešto kao da je napolju -5. Pola sta kosti. Ljudi, ali znate šta mi je najjača stvar zimi? Kunem vam se. To obožavam. Mislim, ne obožavam, ali uživam u tome. Ne znam kako to da mislim. Znači, ja najviše volim zimi. Doviđence. Doviđence, da. Aha, znači, tako funkcioniše taj emoji, mislim. Ljudi, izvuko se džubre jedna. Okej. A što samo vam kažem da, znači, pošto se ja grejem, to je moja soba se greje na TA peć. Ljudi, verujte mi, najviše volim da ujutru upalim TA peć i onako pustim je da duva, bukvalo, zato što je prehladno i onda moram nekako da se zagrejem i onda pustim TA peć da izduvava i onako se zagrejem i to mi je omiljena stvar. E, to mi je 5 puta draži osjećaj nego da pustim klimu na 650 stepeni i da čekam da se rashladi, razumete? Tako da mnogo volim hladno vreme. Znate da bi meni bilo idealno da živim? Tipa... Znači, znate da bih ja volila da živim? Mislim, znate što je fora? Što ja hoću sve, nekako to je moj problem, okej. Znači, ja sam vam rekla, ja volim hladno, ja volim planine, ali, sa druge strane, ne volim ove severne zemlje iz samo jednog razloga, znači te polarne noći i ti polarni dani. Znači, znam, pričala mi ova drugarica iz Švedske, kaže zimi, bukvalno u 2:30 popodne im padne mrak, kao, bro, bukvalno onako malo je depresivno. Tako da bi bilo idealno da postoji neka planina, malo južnije, recimo u Srbiji, koje je mnogo hladnije nego kod nas, znači sad će neko reći kao pa ok, imaš Zlatibor, imaš Koponik. Da, mislim, tu je hladnije, ali kao, nije to toliko hladnije, jel me razumete? Znači kao, cool je, ali nije to to, jel me razumete? Meni treba neka ledara. Mislim, znam kao planina jutra, bla bla bla, ali opet nije to to, jel me razumete? Znači, treba mi negde gde je baš hladno. A da opet nema tih polarnih noći i polarnih dana. Razim, kad upadnem ovde, uvek se zaglavim. Sad sam pala, ok. Ali, sa treće strane je problem taj što ja volim da živim u gradu. Tako da ja hoću, ljudi, molim vas, ako neko želi da volontira, razumete, da mi pronađe idealno mesto za život. Znači, tražite mi da nije mnogo severno na mapi svijeta, da je hladno, da je planina i da je grad. Ja mislim da to mesto bukvalno postoji. Mislim, možda glavni grad Nepala, Butana, tako tih nekih himalajskih država, ali to mi je mnogo daleko već. Znači, mora bude blizu. Okej, tako mesto definitivno ne postoji, okej. Tako da da, ja ne znam zašto ljudi ne vole recimo da žive tako po nekim brdima, planinama. Mislim, kao, obično ljudi više vole ravnicu, što kao donekle ima smisla, donekle i nema. Mogu ja ovako oba da aktiviram? No, ali mogu ovaj da aktiviram. Iha.
Znala sam, čim sam videla da je ovaj izbušio ovaj dole, znala sam da padam. Okej, okay. Nema veze, idemo dalje. Tako da, a ne znaš gde bi to mogla proverim? Da pitam veštačku inteligenciju. Realno, veštačka inteligencija sve to zna. Tako da ja mislim kao da bi iz te perspektive, znači on mogao da mi da neki odgovor. Možda mogu da se ulogujem ako se setim šifre ovdje, čekajte. Ajde da probam, baš me zanima. Znači, idemo onaj chat GPT. Znači da ga pitam na engleskom, pa nek mi on da na engleskom. Ajde, šta bagujem. Ajde, prvo završimo nivo, pošto je počeo sada. Baš ću da pitam veštačku inteligenciju šta misli o tome, razumete? Samo kažem da se ja setim šifri, bit će sve super, znači to je to. Ok, znači kucamo ChatGPT. Evo ga. Login. Ja imam već nalog odavno i sve. E sad nisam sigurna niko im je mail u pitanju. Bro, bukvalno nemam pojma. Opet mi se čini da je nešto proletelo. A ulogovala sam se. Kaže. Nemojte da delite kao senzitivne informacije, ok? Ne znam šta ja to mogu da podalim sa ChatGPT. Kaže, ChatGPT možda vam da netočne informacije, bruh. Dobro, mislim, za ovo nema šta da mi da netočne informacije, razumete, znači... Poprilično mislim da će, ok, let's go. Ok, let's go. Daj mi neki grad u Evropi koji se nalazi... Znači šta, zanima me ovako. Prvo moram provjeriti jednu stvar, sorry, neobrazovana sam, ne znam. Kopaonik, visina. 2000 metara, okej. Okay. Daj mi neki grad u Evropi koji se nalazi na nadmorskoj visini višoj od 2000 metara. Ja, ovaj grozni nivo mi je sad pokvario. Ne, obrisalo mi se sve. A ja sam pavijan, ljudi, kliknula sam slučajno. Oh my god, ne. Nema veze. Znači, da smislimo onda tamo, znači, treba da mi da neki grad u Evropi. Znači, mi bude blizu kuće, realno. Ću da odem, da živim, ne znam, Južnoafričku republiku, nisam poludala baš toliko šanci. Ali, znači, neki grad u Evropi koji je na visini od preko 2000 metara i koji ima preko, ne znam šta je grad, 100.000 stanovnika, otko znam. To je valjda grad. Mislim i 50 je grad, ali... Foreš, ja volim velike gradove. Mislim da ne postoji ni jedan ogroman grad koji se nalazi na planini. Doduše, koliko sam razumela, mislim, glavni grad Mongolije, koji se znači zove Ulaanbator, je na nekoj visoravni. Tako da kao to tehnički može se računa planinom na neki način. A da, ja trolujem, zato što me sad zanima grad, ljudi. Znači, moram da nađem savršeno mesto u svoj život. Okej, okay. Idemo play. Znači, ponavljam poruku. Daj mi grad u Evropi koji ima preko 100.000 stanovnika, a koji se nalazi na nadmorskoj visini višoj od 2000 metara. Andora. Daj još. Prate, Andora nije prava država. Šalim se, mislim, nije realno. Andorre la Velle. Su još jedan grad. Grad Davos u Švajcarskoj. Okej. Okay. Davos se nalazi na visini od 1560 metara nadmorske visine. Dobro, ajde, kao nije strašno.
ljudi, sorry. A što me vratilo vamo? Bro. Jo, dobro, jedva sam se izvukla nekako, ok. Znači, ima u Švajcarskoj, ima 100.000 stanovnika, ali nije baš na nekoj nadmorskoj visini. Diga, ovaj mi je izgurao pavijan jedan. Ne mogu da verujem. Idem ovde, ovde nikad inače ne idem. Kući. A, dobro, daj mi još gradova i nemoj da mi ih opisuješ. Samo mi napravi listu i pored imena svakog grada, napiši iz koje je države. Bro, malo sam rečenicu. Dao mi je gradove u Boliviji, pa ljudi, Bolivija nije u Evropi. What? Okej, ChatGPT se malo zbunio, znači u principu postoje dva samo u Evropi. Znači Andora, La Vela i Davos u Švajcarskoj. Znate kada ću ja dobiti dozvolu živu u Švajcarskoj, ljudima i nikad. Bežite! Mislim, možda i mogu, nemam pojma. Nemoj, molim te. Tako da to je malo unlucky. A što se tiče Andore, ljudi, jel mi verujete, ja o toj državi ne znam ama baš ništa. Znate ono kad ništa ne znate o nekoj državi? To je Andora, kao. Andora. Samo znam gde se nalazi. Tako da dobro, mislim da to je ona kao mala državica, što meni nije jasno zašto i država uopšte postoje, realno. Mislim, baš znam, možda je glupo pitanje, ali svakako ne razumem. Bro, stvarno. Opet sam prva, znači ja sam ispala i opet sam prva. Ok, ajde pogledamo sve te gradove. Andora, La Vela. A kapiram da je tu jedini grad u Andori, bukvalno. Znači... Da. Ovo je neko starije. To jest nije, ima kao i novije stare delove. Ne. Pa ovo nema 100.000 stanovnika, znači ne postoji takav grad u Evropi. Ali neki od tih gradova nisu u Evropi i neki nemaju 100.000 stanovnika. Vnika, daj mi nove gradove. Bra, znači bukvalno dao mi dva grada u Boliviji. Opet mi je dao ovaj Davos u Švajcarskoj. Čekaj da vidimo, znači Davos. Davos, Švajcarska. Dobro, odmah mi izbacuje. Kaže, ima stanovnika 10.000. Ne vredi, ljudi, ja ne idem nigde, bukvalno, znači, žao mi je. Troluje me. Znači, ne razumem, dala sam mu jasne upute, ovaj ChatGPT nema pojma. Ne, šta radim ja? Bukvalno, znači, ne znam kako prosti da mu objasnim, kunujem se. Znači, mene je sad ovo trolovalo, tako da ću ja morati... A nemoj, dobro. Stižem. Nekako sam živjela ovakve. Ali ovi gradovi nemaju preko... Ali ovi gradovi nemaju preko 100.000 stanovnika. Ljudi, znači, ali ne te koja glupost, ja mu napišem, ali ovi gradovi nemaju 100.000 stanovnika. I on mi napiše opet iste gradove. Znači, ChatGPT nema pojma. Ali opet si mi dao iste gradove. Opet mi je dao neki grad u Boliviji, znači ne mogu da velujem. Ajde pogledamo to, nema nade izgleda u Evropi, idemo u Boliviju ljudi. La Paz, a kao, ovo je glavni grad. Okej.
Ja, što kaže Wikipedia? Op, Crno Gap, nema ništa toga. Što kaže Wikipedia? Pa dobro, grad deluje onako fino, pristojno. A moguće da je mene pogodilo svih. Okay, probala sam nekako da čuknem, nisam baš uspjela. Bro, hvala vam, povukla me masa pavijena. Mislila sam da ću biti prva, ali trolujem. Ne veze. Koliko tu ima stanovnika, šta kaže? Ne piše ništa dovoljno. Stanovnika 700.000, to je super. Koliko vidim u nekim planinama je. Ali ovo se piše na engleskom. Mogu da promenim baš jezik na... Ne mogu. Pa to kako to je ranije bilo na Wikipediji, what? Može se promeni jezik. Može, nego se ne čorava koja ne vidi. Ajde, baci me negde! Ljudi, ja se izvinjam, malo sam se iznervirala. Mislim, mogu da prođem i dalje, ali svakako. Aj, mrzim kad mi se ovo desi. Ne! Trolujem! Neću da skačem, ne znam što me bacilo. Ovo je bilo solidno. Okej. Neću završiti gore, da. Mogla sam možda i na ovaj, ali nema veze. Okej. A šta kažemo? La Paz Bolivia Hague HT. 3.500 metara. Ali Bolivija je negde na centru sveta, to je mnogo vruće svakako. Paz, La Paz. Ne znam kako se čita, piše se La Paz. Pa dobro, nije to toliko toplo zaplovno po onoj gluposti, vjerojatno zbog te visine. Da, Bolivija je dosta onako bliža ekvatoru od nas. Ali valjda zbog tih planinčuga, sad je tamo... Mislim, sad je tamo predveče 12 stepenije. Tako da je opet toplije od nas. Ja ne razumem. Nije poenta, ali... Tamo je kod njih sada proleće. Da, oni su na drugoj hemisferi, bukvalno. Tako da, to sam zaboravila. Hehe. Ljudi, umalo zgazi ovde. Bye bye. Mojte se motati oko tih lasera. Ali, kako nisam udarila? Bra, i ovaj pobedio sada. Znači, ChatGPT ljudi definitivno nije od pomoći da nađem moju... Znači, da nađem moju destinaciju. Kako da pitam me da mi da pouzdane podatke? Koji je najhladniji grad u Evropi? Brate, ja ga pitam koji je, znači, ljudi poludeću. Najhladniji stalno naseljeni grad u Evropi je Ojmjakon u Rusiji. Ljudi moji, Ojmjakon se nalazi u Aziji. Ne. Taj grad je u Aziji. Bro! Znači, ljudi, gledala sam neke YouTube klipove o tom gradu, znam gde se nalazi. I on mi napiše u Evropi. Znači, ovaj ChatGPT, ja ne znam što se dešava, meni inače pomaže, stvarno. Ali, možda je nešto poludeo, vidite da nije normalan. Znači, ljudi, znam gde je Ojmjakon, bukvalno. Mislim, nije kao da znam svaki grad u Rusiji, da me ne stavite pogrešano, nisam fanatik. Ali sam gledala, znači, baš to. Okej, da, kaže u Evropi, onda kaže, ovaj grad se nalazi u istočnom delu Sibira, kao, nema smisla.
Izvinjavam se zbog nesporazuma, najhladniji grad u Evropi po podacima Verhojansk. Gde je to? Verhojansk. Deluje, oh my god, ovo je neki led, ljudi, znate šta je ovo? Ovo isto u Sibiru. Ja ne mogu da verujem, konavam se. Znači, ovi chat GPT troluje. Znači, verovatno zato što on računa kao Rusiju, kao deo Evrope. Mislim, ja njega kontam u tom nekom kontekstu. Ali fora što, mislim, on računa Sibir kao deo Evrope. Malo, okej. Okay. Ja sam pavijan promišljala sve, kunujem se. Idem vama da blin sama, okej. Okay. Ljudi, ja sam sve žive promišljala, ovo je nevjerojatno, okej, okay, prošli smo. Ali i taj grad je u Aziji. Daj mi, molim te, grad u Evropi. I on meni kaže, da, tačno je da je Verhojansk grad u Aziji, brat, tad se dešava, ChatGPT je poludao, ako ne vam se. Nikad nije bio ovoliko zbunjen, mislim, ja koristim baš dugo ChatGPT i nikad mi nije dao ovako loše rezultate, majke mi. Dao. Upuno mi je dao besplatno da ga bacim dole. Gde ćeš? I ti trčeš. A ne znam što ljudi se glupiraju kad znaju da će da ispadnu bukvalno. Kao što rekao. Ide poslednji ovaj. Poč. Najhladniji grad koji se nalazi u Evropi je Oulu u Finskoj. Falim te, Bože, dao mi je još neki grad u Evropi. Znači, a da, videla sam taj grad, ali ljudi, taj grad je bukvalno na severu Finske, znači to je pakao to, znači, meni je pričao jedan poznanik koji je bio na severu Finske, kaže, to je katastrofa, pritom taj njegov poznanik živi negde u nekom selu, mislim, da ne dužim, duga priča, ali to je od mog tog poznanika prijatelj živi u selu, elem. I kaže, bio je kod njega zimi u Finskoj i fora je u tome što kaže, znači vi ne možete verujete koliko njima tamo leti dan dugo traje, a zimi im dan traje mnogo kratko. I kaže, otprilike u jedan popodne vam svane sunce i u dva pola tri već zađe sunce. Bro, znači bukvalno, zamislite, cijel dan vam je kao mrak i imate sunce sat i po dva vremena dnevno i to je to. I kao nemate više sunca, mrak. Mislim, ok, imaju oni kao one polarne noći i tako dalje, ali... Često, mislim, on je meni rekao, nije kao to... Nije to uglavnom kao... Totalni mrak, ima tu kao nekog tog svitanja, šta god, ali kao... Dobro. Kao da sam htjela da umrem, kunjena se... Mislim sam, oh my god, mislim sam da ću završim... Nebitno, trolujem, bukvalno, znači, ne znam šta radim, ok. Znači da, tako da videla sam taj grad i bukvalno mnogo je hladan. Oulu se zove. Koliko mi se unika? 200.000 ljudi tu živu, what? Oh my god, pa to je boga mi gradina. U stvari nije on baš na severu Finske, on je negde na centru. Svakako, bra. Sad je kod njih minus jedan. Nice. Svako častim ljudima, bukvalno. Hot Wheels, ljudi, ne zanima me više ništa. Nemoj da trolujem u mom omiljenom nivou. Ima da ne trolujem, bala.
Bežite mi vi kućici i vi sa bananama i svi pavijani jedni. Nećeš, hvala, ja sam ispred tebe. Hoćeš, hoćeš, a šta sam ja pavijan? Oni stvarno mene ljudi ponižavaju, bukvalno trole. A, ne rade emoji, mislim radi banana verovatno i tako ti, ali ovaj nevidljivost ne radi. A, mislim što je kao i logično u jednu ruku. Bra, mislim sam da će ovo da se podigne na vas. Buću prvo sam, jej! Kako je ovaj bio ovako spor, to mi je malo nijasno, ali ok. Ali ljudi, ja i dalje ne znam kako ljudi žive u tako tim ledarama, svakim čas. Znači ljudi, ja mislim, ja stvarno... Ej, Reykjavik, to je glavni grad Islanda. Kod njih toplije nego kod nas. What? Nevjerojatno ljudi, znači... Strašno. Da moram neki planinčuge da odoberem neku Sibir... neku, ne Sibir bre, nego... Himalaje neki, bukvalno. Ali... Ljudi, on nešto baguje, on se kunem. Znači, igram ovaj nivo ceo život i uvek ovo uradim kako treba. I sad mi preskače ovde i sad će mi vratiti na početak. Ljudi, ja vam se kurim da su oni nešto čačkali ovom nivou. Super, još mi vreme je krenulo, koji sam ja noob. Ja vam se kunem, ovde je nešto mnogo drugačije nego što je bilo. Ok, kao ispala sam, ali... Ne znam što vam kažem. Mada, realno, ja mislim da ja previše kukam, da je meni dobro i ovde. Možda me zanima koliko je sad stepeni, na primjer, na Zlatiboru, kolika je razlika. Pa, boga mi, razlika je. Tako da morat ću idem neku planinčugu, ljudi. Sorry. Vrlo suđeno mi je. Ali, o tom potom. Ja uvijek nešto pričam, tako nakon ništa ne uradim. Mislim, ne, ne, bit će. Bit će jednog dana, ljudi. Spljeskalo me. Ok, nije mi baš obio plan, ali nije kao ni da se žalim. Dobro je. Ja sam se vratila sam ovde. Što da ovako skačem ljudima po glavama? Šta je s ovim vama? Što, kakav pavijan, ljudi, znači idu... Idu u cilj umjesto da skaču ovde. Bukvalno treba da se vrti ovako u krug kao ja. Da mi zije cool. Ja bi da prođem. Ne znam za vas. Oni još ova dvojica, dobro, to je to. A ne, samo njih dvojica, okej.
Bro, mislim sam stvarno da mogu da skočim. A gde trčiš pavijanko jedna? Oh my god, jel moguće ovo? Skočila bih, okej je. Dobro je. Znači, što trče ljudi? Ko poludeli? Ne moram da ih čuknem, onda oni padnu pa plaču. Okej, imamo nešto slično. Isto su ovi kao šestouglovi, tako da let's go. Izgurajte ga! O, jesu ljudi pavijani, ljudi, kune vam se. Ideš ti dole, boga mi. Ideš, ideš. Stvarno! Daj, u letu me pogodio, ljudi, ne, ne. Bro! Aha, koliko sam krona imala? 705 fazon. To nije ništa, bukvalno osjećam kao najveći noob, znači kuna vam se katastrofa. Znači, ne mogu da verujem koja je glupost. Ali, verujte mi, i dalje ne mogu da verujem da u onom severnom gradu u Finjskoj živi 200.000 ljudi. Znači, ljudi svakim čas kad se tako smrzavaju. Znači, ja sam bukvalno u fazoru. Ne znam kako je to moguće. Ja bih poludala. Kurevam se. Ja volim da padnem sama. Kako bih sve rasplamsalo, nisi svesni. Gde će svi ljudi, hej hej? Gdje ćeš ti, izvini? Okej, jedva sam preživjela. Jadan, znači hteo je bukvalno da... Hteo je da stane tu, ja sam ga gurnula preko, ljudi, sorry. Morala sam bukvalno. Tako da, sorry. Okej, ovo bi mogla pobedim, realno. Mislim, bio bi red. Znači, nemamo puno tih kruna, tako da... A što se ljudi oko kreću kao NPC-evi? Svima učini da se oni kreću kao NPC-evi. Ili se to samo meni čini? Šta ovo je oće? Ovo je, znači, tu se mota stalno nešto ko mene. Nemoj se motati. Bre, moguće su ispali ljudi, moj što se dešava. A ja sam pavijan. Izašla sam bila iz stelta, tako da ništa mi to nije značilo mnogo.
ovde isto ništa. Ovo nisam vidjela, ok. Biće mi da pobedi na kraju, jer je doktor. Pesta što vam kažem. O, ne. Ne. Dobre, mislim sam ja, da sam ja izgubila, iskreno. Ali, ovo je zapravo jako dobro. Ako se ne vrlo, 6 kruna imamo. Stvarno nije toliko loše, igrali smo te neke blog dashove, te neke gluposti, tako da kao okej. Da sam mislim opet igra blog dash. Ma dajde da igramo ovo, pošto ako imamo tiket, realno da ga iskoristimo, da nam ne propada. Mislim, ne možda propadne, ali kao kontakt nekoga već imamo, da ga iskoristimo. Tako da, realno, što da ne. Što nema ljudi, what? 21.2. To je malo čudno, iskreno. Ovaj divo, pravo da vam kažem, nisam igrala 100 godine. A šta nas baci? Ovo je kao vetar. Kako sam ga čuknula, a? O, ne! A, malo sam zaboravila, sorry. O, ne. Spašit ću prva! Ajde! Bra, ne! Dobro. O, ne. Ovo su kokoške! Kako oni mene mogu da gurnu? Ovo nije fair! Što sam ja bre ovde? Dobro. Nije već dobro. Dobro. Ja, bube su nam samo falile. A da, kao... A jeste! Ovaj auto nikad nikog nije ubio. Molim vas, nemojte da ispadnem. Bra, znači... Šta ću sada? Uf, dobro je. Oh my god, ovo je nekak pretežak. Bukvalno je pretežak. Ah, tako da, da. Ja sam tijela da budem mnogo pametna. Što se čuje to? Što je te kokoške ili? E, baš ću da aktiviram bobu. Baš to je bilo glupo, realno. Ovo je zgazio na kraju pavijena. Ja ne idem gore. Ne! Htjela sam ovo, vidjeli ste. Dobro, sve je dobro. Niko nije ispao i dalje, naravno niko nije ispao znoja ljudi ovde. Dobro.
E pa ja sam mnogo pametna, bukvalno čekam pavijana i na kraju ja ispunem najveći pavijan. Ups. Dobro. What? Nije me lansiralo... Niče, kad pipnete ajkulu, mrtvi ste. Ali... Ne, može, probala sam. Okej, okay, bar se znam da to ne radi. A! O, nije fair. Ovo je skem. Imam još do života lepo. O, bože! Ne! Ne! Dobro, evo, sorry, ispalo sve. O ne, ovo nije bilo dobro, ovo nije bilo dobro. Moram da bacim emoji, bukvalno sada vidim da ako ne bacim emoji... Dobro, evo. Uf, šta da vam kažem, ljudi, ali... Teško je. Idemo u finale, možda i dobijemo više gemića nego što smo uložili. Mada ovo mi nešto mnogo dugo traje. Valjda ljudi znaju ovim nivoima, nemam pojma. Ali... Nije mi toliko fun kao Block Dash, iskreno. Nije mi to to. Kao okay je, naravno. Ali... Ok. Ovo je bilo cool. Radi ovaj. Samo je bitno da ne pipnete kao napred auto. Dobro, ovo je pao tamo. Ups, ovo nije dobro. A trebala sam samo da ostanem tu! Nego ja pavijan idem napred. Bra, dobro da sam živa. Oh my god, smeće nam je samo još falilo. Oh my god, pa gde? Nemoj ajkulu. Molim te, baci me gore više. Ne. Okej. Znači, što te ova kokoškica mala buđava udari. Malo nisam lepo izračunala ovo, ali dobro je. Sve u redu. Iha. Mogu da se popnem vrhove fekalije, mogu. What? Od kad ima ovo? Predobro! Puno vam se nisam znala da to postoji. Ovo je baš sad ludilo, a? Okej. Opet kokoške ove odvratne što pljuju. Pobedila sam! What? Cool! Ne mogu da verujem.
Znači, ljudi, boli me mozak od tog nivoa, kunevam se. Znači, ovi nivoji koji jako dugo traju mi jako idu na živce. Ne znam zašto i ne znam kako da vam objasnim, ali mnogo su mi naporni. Molim, zajte mene zastavice, nisam tigrala 100 godina. Dobro, dobili smo samo 25, kada nije loše. 100 bundeva, tamo malo da odmorimo mozak i da idemo da vrtimo bundeve. Imamo 4 spina. Što je realno cool, možda nešto iskupimo, ljudi, tako da... Ok, ovaj skin znam da mi treba, da mi je on kao najbliži. Molim te njega, dosta od njega. Znači, fuj, neću ovaj skin, ovo oko je grozno. De? Može, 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 legendari, dobro. I, mislim, fali mi 31, nije kao da ćemo da iskupimo sve sada, ali kao nikad se ne znam, 4-4 i to. Okej, ovo mi je bolji skin, ovaj kao neki, što god da je, Kamenković. Tako da nije loše, idemo još da igramo. Osvojili smo nešto, što smo još dobili? Aha, ne znam šta sam završila. Piše mi tap to claim, a bukvalno ja sam mislila da vidim kao koji misli smo završili, ali ne piše. Tako da idemo dalje da odigramo bar mi jedan gamić do kraja live-a. I da je bože neka kruna, ali neka kraća kruna, molim vas. Nešto što treba da dođemo do cilja. Da su to postao pakao, kunevam se. Ali dobro je. Dobro je, zanimljivo je to sa kao saobraćajem, jer onda morate da nekako... Ne znam, morate da pazite bukvalno, a ja nisam očekivala da ću pobedim, iskreno. Kao više igram Block Dash i bolje ga znam, ali da... Ovo je Ez. Da si izgoran s pavijanima ovde, hvala lepo. Uđenja. Okej, ovo nije loše. Uće, kakav pavijan. Nešaj ti sada, vala. Z. Bra, htjela sam da odim iza onako kao i uvek. Što sam ja izlopamtilo, jeste videli? Kao pokosio me. Ljubomoran je što nije prvi, mada nisam ni ja, ali dobro. Ja, ovi jadni namještaju ovo, o ne. Opet me nešto ujelo, ljudi, znači imamo komarce krajem oktobra. Dobro, nije kraj oktobra, polovina oktobra, svejedno. Svakako mrzim komarce, mislim, ko ih voli? Što bi rade? Ovi ne ulaze u cilj, troluju tu nešto. To je to. Good game. Ja, ovaj kjer kako grozan. Nešto mi se ne sviđa kombinacija. Sada da se potrudim da ovi svi pavijani brzo i efikasno ispadnu. Ovako. Ne, to mi je uradio! What? O, ne, ljudi, znači, bukvalno... Oh my god. Znači, bukvalno mi je uradio isto merom, ali okej. Znači što, idemo da otvorimo ove free skinove jer se svakako bližimo kraju, a ne, ja sam htjela njega da čuknem, njen je mene čuknuo. Dajte mi gemove ili joj, ja mislim da ovaj skin nemam. Bra, znala sam, uvijek se to desi. Zato što više ni ne nadam, znači kunevam se, bukvalno samo, kao, znam da će da bude ovo jeftinija nagrada. Ajde, izvrtimo do kraja. Imamo dva ova. Ponavljam, koristite kod Marko KC u shopu, obavezno. I pošaljite poruku sa tekstom 274 na broj 3030.
Hvala vam puno svima. Dobro, 5 gemova je okej. Idemo dalje. Dajte nam čup gemova, prošli smo ga. Bro, ovdje ništa ne valja, ne znam se što je gore. Ja mislim da onaj rare skin vredi 2 tokena, tako da... Nema veze, to je to ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog live-a, hvala vam puno što ste gledali, obavezno da zapratite TV Arena Esports na Instagramu kako biste znali kad sam sljedeći put live. Ostanite uz naš program, a mi se vidimo na nekom od sljedećih streamova. Ćao!